U Donjem Komrenu radi se punom parom. Počela je izgradnja atarskih puteva kao realizacija sporazuma između gradske opštine Crveni Krst i uprave za poljoprivredu. Sve ide po planu, mašinerija već na terenu. Prvo ćemo raditi Donji Komren, a onda imamo gore Gornju, Trnavu, Mezgraju, Beršinac, tako da će ovi radovi od prilike da košte 13,5 miliona i sve što smo obećali biće završeno do jeseni meštani dobiju i tekako jer svojim, svojim traktorima, svojim ovaj, vozilima mogu da dođu do svojih njiva, što je najvažnije i to nam je maltene i bio prioritet Gradske opštine Crveni krst, da 24 sela imamo, da naši meštani koji su na selu da mogu da obrađuju svoje njive i da mogu da priđu čak svojim njivama. Do sada je već urađeno 8,5 km atarskih puteva, a ove jeseni na teritoriji opštine Crveni krst biće izgrađeno još 11 km mreže puteva. Radovi koštaju 13,5 miliona dinara.